Kateter je ubačen i špricamo seme, dajemo. Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Kuniće Mijatović. Kao što već svi dobro znate, moje ime je Sloba. Evo, malo se vreme prolepšalo, međutim opet nastavlja da se muti posle podne i da pada kiša. Tako da u današnjoj temi ćemo pričati malo o ovom, da kažem, letnjem periodu kada krenu komarci, muve i to, kako da se borite sa time. Na što je važno da obratite pažnju da biste smanjili što više, da kažem, muva, komaraca i tako tih buba u vašim objektima i kod kunića. Idemo u video. Kateter je ubačen i špricamo seme, dajemo stimulaciju koja se koristi, znači neorelin ili receptal posle osemenjavanja, koja, da kažem, u velikoj meri zamenjuje onog, da kažem, mužijak. I evo, znači, ponovit ću ponovo, uvek imate neki zglob ovde, pod kojim uglom treba da uđe taj kateter da bi, da kažem, to uspešno deponovali spermatozoide u matericu. Evo ga, društvo, pokazao sam vam, u prethodnih par kadrova sam pokazao kako je teklo jučerašnje veštačko osemenjavanje na mojoj farmi. Vidjeli ste da veštačko osemenjavanje radim sam. Seme uzimam od mojih mužijaka koje posjedujem na farmi, trenutno 2 komada, 2 su još u pripremi, koji su, da kažem, malo mlađi, tu su negdje oko 3 mjeseca, tako da će oni još neki 2-2,5 mjeseca da miruju, da još uvijek im nećemo uzimati seme, znači tamo negdje dok ne napune 5,5 mjeseci i onda ćemo krenuti sa uzimanjem semena. Znači, plan je da krenemo sa uzimanjem semena od tih mlađih mužijaka tamo negdje možda krajem leta, znači kraj, da kažem, avgusta, početak septembra, dok se oni razviju i doduše oni su mogli već sa 4,5 mjeseca, 4,5 mjeseca da prvi put daju seme, ali nemamo potrebe za žurbom, imamo sasvim dovoljno 2 mužijaka od kojih pokrivamo ovih naših 80 ženki, tako da je to za sada sasvim dovoljno. 2 mužijaka smo ostavili, da kažem, u rezervi, pa ćemo, da kažemo, da vidimo, da eksperimentišemo i da prvo proverimo o kakvom kvalitetu semena se radi od ta 2 nova mlada mužijaka. Ono što bi vam napomenuo, a što je, da kažem, iole bitno za veštačko osemenjavanje, a nisam upomenuo u prethodnih 2 klipa koje sam izbacio, jeste to da je jako važno da imate kvalitetne mužijake i da kvalitet semena bude izrazito dobar. A o kvalitetu semena i o tim nekim sitnicama ćemo posvetiti poseban video u kome ćemo pričati. Opet bih naglasio, vidjeli ste par kadrova kako to izgleda, da ja veštačko osemenjavanje radim sam. Doduše, ranije sam imao pomoćnika, ali sada sam ubacio, da kažem, onu cev naranđastu, vidjeli ste, tako da nema potrebe niko da mi drži ženku, ženka ide u tu cev, ubaci se, zadnji deo je totalno oslobođen, može da se radi sa njom, ona miruje i bukvalno da mogu sam da radim osemenjavanje. Ono što sam danas hteo da pričam sa vama u ovom videu jeste jer je došlo je leto, došlo je vruće vreme, odnosno toplo vreme, još uvijek se navikavam na kameru da pričam, tačno sam skroz izgubio osjećaj za snimanje i sve to, ali nadam se da nećete zameriti. Ja naravno video neću seckati iz tog razloga. Vezano je za, da kažem, za toplo vreme, kada dođe leto, pojava muva, pojava komaraca i šta oni mogu da nam donesu to loše u objekte. Mogu da nam donesu razne bolesti. Kao prvo od miksomatoze, kada komarci
se nađu u objektu, oni su, da kažem, prenosnici te bolesti. Sada, u velikoj meri može da bude i da ne dođe do miksomatoze, a imali ste, primjer, radi komarce u vašem objektu, videli ste da lete, imalo ih je, ali na kraju leta, kada se oni polako povlače, nije se desilo to, hvala Bogu. Zašto je to razlog? Zato što nema puno, da kažem, na ovom našem području kunića. I jednostavno ta bolest ne može u tokoj meri da se, da kažem, raširi iz razloga zato što sve manje, da kažem, kunića na ovim našim prostorima. Za inostranstvo ne znam, ali na našim prostorima je manje kunića. Iz tog razloga verovatno dolazi do toga da nema bolesti. Evo ja da kucam u drvo i volio bi da se nikad ne pojavi, ja se 5 godina bavim svojim ovim poslom i do sada nisam imao tih problema. I kada je, da kažem, objekat bio u jako lošem stanju, kada je bio poluotvoren, kada je komarci i muve su mogli u velikoj meri da uđu, nije se to dešavalo, pa nadam se da ćemo i ove godine proći bez toga. Dotakao bi se i vakcina. Vakcine, ja kažem, u Srbiji ne mogu da se nađu. Naravno, mogu da se uvezu od preko. Ja sam i raspitao se i kod veterinarskih inspektora i kod nekih veterinara. Postoje solucije da se uvezu od preko. Za sada im je cena jako visoka, a iz nekih, da kažem, iskustava nekih odgajivača s kojima sam pričao da su ranije vakcinisali i opet im se dešavala miksomatoza. Pritom, vi ste dali novac za tu vakcinu i opet se desi, na primjer, to. Po tom pitanju ne znam šta bi vam rekao, to ostavljam na vama da odlučite da li ćete se snađete za vakcine ili ne. Ja do sada nisam to radio, pa neću ni ove godine. Što kažu, uz Božju pomoć, mislim da se do toga neće doći. Sada ono što je glavno što hoću da vam objasnim, a može u velikoj meri da vam pomogne, jeste da smanjite, da kažem, muve u objektima, komarce u objektima, mimo toga da su vam objekti, ja verujem da ima dosta vas koji drži, kao što sam i ja držao, ništa vas ne vređam, niti bilo šta, niti omalovažam, ali verovatno dosta vas drži u polu zatvorenim objektima gde je pristupačnost muva veoma laka, odnosno lako je da muve vam uđu objekte i komarci. Moj savjet vam je da, eto, koliko toliko se potrudite da vam što manja, da kažem, bude vlaga u objektu. Znači, što manje vlage, što manje amonijaka, što manje ismeta i ako je nekako moguće, ako već nemate soluciju da nabavite ventilatore, novca, nebitno, da napravite neko provetravanje, neku promaju, ali ne toliko veliku kako bi, da kažem, smetalo u kunićima, već da stavite neke mrežice na neke prozore, da to improvizujete i da to tako funkcioniše. Ja se sećam prve godine kad sam se bavio kunićima, neki ventilator sam stavio ono što se koristi u kući, stavio to samo da tako cirkuliše vazduh, stavio neke mrežice okolo, opet je bilo komarac, ali sam se trudio da vlaga u objektu bude što manja i da bude što manje izmeta. Isto tako se ja trudim da 2 puta nedeljno se očisti farma, da se izbaci izmet što dalje od farme, isto to bih vam naglasio da izmet kada izbacujete podaljite od objekta od farme, jer to u velikoj meri može da potpomogne da vam se muve ne skupljaju oko farme i, da kažem, bit će mnogo lepše u farmi. Takođe za ventilaciju, ventilatori su jako dobra stvar i oni ne služe samo za izbacivanje amonijaka, odnosno smrada u objektu, pogotovo gde ima veći broj životinja, već su i dobri za, da kažem, provetravanje vazduha, cirkulaciju vazduha i smanjenje vlage u vašoj farmi. Tako da, ako neko može da nađe neke ventilatore, ja sam gledao sada po tim prodavnicama, može da se nađe neki ventilator FI 250 za nekih 5 do 6.000 dinara. Mislim, nije ni to malo, ali može da se stavi i u velikoj meri može da pomogne. 2 ventilatora kada se stave na 2 različite strane mogu da naprave izuzetno lepu cirkulaciju vazduha, gde će smanjiti vlagu u farmi, gde će smanjiti amonijak i poboljšati uslove u vašoj farmi. Apelujem vam da smanjite što više vlagu, znači opet ponavljam da smanjite što više vlagu, znači to pranje, čišćenje, ako je moguće čišćenje sa što manje vode, znači da se, ako već mora da se nešto sapere, neka se sapere, ali što manje vode, što manje vlage, jer sami znate da komarci i muve se skupljaju na tu, pogotovo komarci, kada je malo veća vlaga, hoće da se skupe i tu može da dođe do problema. Tako da, eto, na to sam danas htio da vam skrenem pažnju, sam primetio izuzetno veliku najezdu komaraca koja je krenula, do duše još nisam primetio avione da prskaju to, ali baš onako puno komaraca, bukvalno i danju, po suncu ih ima, inače gde god da sedneš oni su tu
tu i kreću se i napadaju, tako da možete, odnosno hteo sam da vam kroz ovaj današnji video skrenem pažnju na to kako da funkcionišete. Također možete ubaciti isto, mogu da se kupe na internetu bukvalno one peckalice kao što se okače, što sijaju noć kad se svetlo pogasi, one sijaju i tu kada dođe muvi komarac, to i da kažem onako pecna struje i ubije. Također za muve trake, one standardne, što gušće ih staviti, ja evo treba da idem u nabavku, tako da ću da kupim te trake polako da ih okačim. Znači u velikoj meri, samo ih staviti što gušće više traka i to je to. To bi bilo to za danas. Čuvajte se, pazite na vaše konjiće, brinite o njihovom zdravlju, trudite se da u objektu bude iole korektno. Naravno, ne možemo svi da imamo nešto idealno, nisam ni ja imao, niti danas imam nešto idealno, ali se trudim da to držim onako kako bi trebalo da bude. Ja vas pozdravljam, čuvajte se, lajkujte video, komentarišite, podelite sa prijateljima ako hoćete i ko želi može da nas zaprati, ostavit ću link na Instagramu. Kada dođemo do 1000 pratilaca na Instagramu, spremam vam jedno novo iznenađenje, tako da ćete moći svi da učestvujete u tome. I to je bilo to, šta da vam kažem. Čuvajte se, vodite brigu o vašim konjićima i vidimo se u sledećem videu. Ćao!